1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja sam Aleksandar Bilanović, pokušat ću da vam dočaram Južnu Ameriku iz mog ugla, sa selo po selo, kafana po kafana. Već 16 godina sam ovde. Najveće jazbine koje postoje, da vidim samo lobanje. Ništa, probudili smo se jutro, sinoć smo putovali do jako kasno, bili smo premoreni, ništa, stigli smo konačno Čača Pojas, drevna civilizacija koja je bila totalno nezavisna od Inka kao civilizacija Parakas, kao civilizacija Naska, što ovaj Peru pravi jako magičnom zemljom, pošto su se živele civilizacije koje kulturološke nisu imale ništa zajedničko, ono ostaje misterija zašto se toliko civilizacija baš na teritoriji Perua osnovalo. Po čemu su poznati Čača Pojas i u kratkim crtama bili su jako ratoboran narod. Inke su ih tri put pokušavale da ih osvoje, iz trećeg puta su tek pokušali da ih osvoje. Oni su meštani i su ovde jako ponosni na tu celu istoriju, s tim što sam ja jako skeptičan oko svih tih priča, mitologija. Mesto je prelepo, zaista ima specifičnu energiju, ali ovde u Peru i kao i ostalim delovima Južne Amerike narod je sklon mitologijama i sueverju, i kao svugde u Evropi svaka generacija uvati i dodaje nešto što svaki narod ovde koji sam prošao čine super nebeskim narodima. Evo i Čača Pojas su se prozvali narodi iz oblaka, malo sličnosti sa Srbijom, tako da mislim da tu više ima, po mom ličnom mišljenju, da tu više ima dima nego vatre. Otići ćemo sada da obiđemo
tih par njihovih glavnih znamenitosti i stavit ćemo sve na kameru, pa vi posle sami odlučite ko šta, kako, s kim i sa čim. U Južnoj Americi, pošto sve ide, ne može ništa da se isplanira, sve ide sa flowom, sa tokom. Hteli smo da idemo na jedno mesto da snimamo sarkofage Čača Pojas, međutim počeo je da pada kiša i nema nikakvog smisla da idemo, ne možemo da podignemo ni drona, ni ovaj, da napravimo dobre snimke, i onda smo odlučili da promenimo putanju, idemo u pećinu. Tamo ne pada kiša, jako je zanimljivo, još do sad nisam nigde postirao snimke pećine. Ali je jako zanimljivo i unutra se nalazi jedno groblje, tako da ćemo sad idemo tamo, evo, oblačimo čizme. Morali smo da iznemimo čizme kod lokalne keve koja nam je spremila suljpa kao nikad do sada. Nismo ni znali, tražila je čorbu, mi smo tražili čorbu da jedemo i ona nam je donela suljpa kod nas samo bez mesa. Uzeli smo po dva tanjira, nacepali smo se sada. Malo udrobili dvopeka i sad smo puni energije, ćemo malo da krenemo da prduckamo i bit će i na mlazni pogon. Sačekat ćemo minut da čuveni Don Otto završi sa njegovim ručkom. On je potomak sa jedne strane Čača Pojasa, sa druge strane Evropljana. Par puta sam išao sa njim, vodio mi ovde, jako je zanimljiva ličinka. Tako da ćemo samo da ga sačekamo da završi klopu, pa će on da nam kaže najbitnije detalje u vezi civilizacije Čača Pojasa.
vas pobeđuje. Todo el tiempo el lado izquierdo. Ništa, evo Don Otto je završio klopicu. U detalje nam je nacrtao putić kako treba da odemo do pećine. Sad ćemo da ga zamolimo da nam kaže par reči, pošto ja par puta kad sam bio ovde, on mi isto pomogao, vodio nas i usput. On je potomak sa jedne strane Čača Pojasa, sa druge strane Evropanin. Mislim da je najadekvatniji da nam kaže par reči za uvezi čuvene civilizacije Čača Pojasa. Don Otto, kako estás? Bien, estoy bien. ¿Nos puedes convidar un par de minutos para que nos explicas los puntos más importantes sobre la civilización de Chacha Pojas? Bueno, los puntos más importantes, podría ser los puntos más importantes. La cultura Chacha Poja es por excelencia una cultura pre-inca. Pues incluso el periodo formativo viene desde antes de Jesucristo. Gracias. Otto. Oh, sorry, sorry. De nuevo, again. Ništa, evo, naoružao se, molim se, sa neophodnom opremom, rudarska lampa, giljače, kaljače, ulazimo u pećinu, kuevas. Sí, agarran de ahí, acá, una, dos, tres, a la izquierda hay una oficina de información turística. Bueno. ¿Sí? Ahí les van a informar todo para que vean. Arriba también hay una persona quien cobra las entradas para bueno. Entrar a la caverna. Muchas gracias. Muy bien, bienvenidos. Gracias. Por ahí, por allá, y así se va a ir. Directo se va, no, bueno, si se va por ahí también, por ahí va a hallar un camino allá que se va frente a un pueblo.
ništa, evo idemo sada u pećinu. Jednu od ovde poznatijih u regionu, Čače pojas, ima ih nekoliko. Čače pojasi su isto kao i Inke imale veoma izraženo, tako da se izrazim, verovanje u posmrtni život. Tako da su ovaj celu svoju maltene civilizaciju okrenuli prema životu posle ovog života. One sarkofage svi su okrenuti prema istoku, unutra su mumije i sve su okrenute prema istoku, da izlazi sunce, verujući da će tako da se tokom godina ponovo ulije život u njih. A ovde sada da budemo ušli u pećinu, naći ćemo groblje, vidjet će se kosturi, lobanje koje su tu, zato su iz verovanja da je to neko svetilište i da će biti zaštićeni od spoljnih uticaja, da će život da bude večan. Eto, ja mislim da je to klasično sujeverje. Ovi meštani još uvek veruju u te stvari, jako su pobožni. Ovde katolička crkva uzela mah, ali je morala da pristane, da zadrži sve lokalne običaje, baš kao i u Amazonu, baš kao i gore u Kusko regiji, jer su toliko lokalni običaji pre dolaska katolika ovde bili toliko ukorenjeni, toliko su snažni, da njima niko nije trebao da dođe da im kaže, ovo vam je sad zbog Isusa. ¿Cuánto está la entrada? Es 8 soles adulto, 4 universitario. Bueno, somos dos adultos. Znači 8 soles je ulaznica. Ništa, sad ćemo da uđemo. Srećom dolazimo zadnji. Pa neće biti puno ljudi, pa mislim da ćemo da snimimo nešto dobro. Ej, nemoj, prvih 200 metara, nemoj, ke, primeras 200 metros? Ke? Nemoj da osvetljavaš gore krov, zato što je zbog ovih mursijelaga, slepih miševa. Ovo su Čača pojasi koristili, prvo im je bio kao groblje, međutim, posle su ga koristili, skrivali su se ovde od napada drugih civilizacija i pre Inka civilizacija, što znači da su oni između sebe klali, pošto su bili ratnici, i ovde im je bio štek s tim što je ovde januar i februar i mart, voda dođe do preko 2 metra. Znači, ovo je sve ispod vode što se sad vidi. Ovo sad što vidimo je unija stalagnita i stalaktita. Razlika između stalagnita i stalaktita je što su stalagniti se kreću od plafona na dole, a stalaktiti idu iz zemlje ka plafonu. A ovde se radi o uniji stalaktita i stalagnita, što se naziva na španskom kolumna stalaktito. Veoma retko.
Hola, buenas. Buenas tardes. Evo, baš sad razmišljamo dok hodamo kako je bilo čača pojasima koji su iskrivali pre 300-400 godina ovde od ovih što su ih napadali. Nisu imali sveće, nisu imali baterije, imali su samo baklje. Trebali su da se šunjaju u ovom mrklom mraku, a još su bili suverni, ko zna šta su oni mislili, kakvi entiteti ovde žive, plus slepi miševi kojih ima u izobilju. Evo još jedna unija stalaktita i stalagnita, koja se zove stalagnata i zove se Beli anđeo i zaista podsjeća na Belog anđela, stvarno je prelepa unija. Ne zna se, nema ni mesta gde se spajaju, nego su se onako baš stopili jedno sa drugim. Wow! Ovde, ovo su nazvali kao izgubljeni grad ili kao crkva. I šta je nas ovde pored jednog predivnog venca stalaktita koji dolaze odavde sa ovog zida i pošto su puni minerala u ovom obliku se spuštaju i lokalci su ovaj ovde venac nazvali zavesa. Najjači podatak vezan za ove prelepe stalagnite i stalaktite je da za 2,5 cm im treba između 4 i 5.000 godina. Sad nam je vodič rekao da bi bilo dobro da pogasimo sve lampe na nekoliko trenutaka, da iskusimo totalni mrak, jer ovde ne dopire ni jedna čestica fotona sa bilo koje strane. Jebem ti Miša, ne znam da li sam ikad bio ovako u mraku. Evo, završili smo ekskurziju u pećini. Odlična je, živopisna, mrkla mračina. Pećina je, zaboravio sam da kažem, otkrili su je 2000. godine, tako da je relativno sveže turističko mesto. Ovo je sve bilo pokriveno šumetinom, tako da nije moglo ništa ni da se vidi, slučajno su je otkrili. A inače, ovde u mesecu, januaru, februaru i martu, voda je ovde do kukova. Ovo se sve pretvori u jednu reku. Kolika je količina padavina u ovim delovima sveta tokom kišne sezone. Yeah.
Evo nas mrtve smo umarani, lipcali smo gore, dole, levo, desno. Sunce, kiša, mrak. Završavamo za danas, polako pada noć. Idemo da operemo čizmice, sitna klopa, idemo na spavanje, sutra ujutru krećemo ka Pacifiku. Thank you.